Pešaci su izuzetno ugroženi u Kragujevcu jer od ukupnog broja poginulih u saobraćajnim nesrećama u periodu od 2013. do 2017. godine 38% čine upravo oni, pokazuju podaci Agencije za bezbednost saobraćaja. U saobraćajnim nezgodama poginulo je 18 osoba starijih od 65 godina. Nije bilo poginule dece, ali je povređeno njih 167, uglavnom u svojstvu putnika. Posebno su značajni putni pravci kojima se deca kreću do škole u Maršiću, Ilićevu i Desimirovcu, gde su radovi u toku, rekao je gradonačelnik Kragujevca i predsjednik Lokalnog saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima Radomir Nikolić. Naglasivši da Kragujevac ima složenu putnu mrežu, zamenik predsjednika saveta Vladimir Maksimović je rekao da je zadatak tog tela da sagledava i ocenjuje probleme, prati i predlaže mere za unapređenje bezbednosti saobraćaja na putevima. Osnovni zadatak ovog radnog tela je da koordiniše poslovima bezbednosti saobraćaja na teritoriji Kragujevca, da radi jednu konstantnu analizu i da planiramo sve buduće aktivnosti kako bismo unapredili bezbednost svih učesnika u saobraćaju na teritoriji grada Kragujevca. U cilju unapređenja saobraćajnog obrazovanja dece i drugih učesnika u saobraćaju, savet će organizovati preventivno-promotivne aktivnosti i sprovoditi kampanju o bezbednosti. Prema rečima Tomislava Petrovića iz Agencije za bezbednost saobraćaja, oko 70% lokalnih tela za bezbednost saobraćaja aktivno funkcioniše i redovno donosi programe rada u kojima planiraju konkretne aktivnosti koje su usmerene ka određenim ciljnim grupama. Mogu samo reći da je grad Kragujevac ima dobre rezultate u pogledu određenih parametara bezbednosti saobraćaja, a i svakako osnivanje jednog ovakvog saveta gde će se okupiti sve institucije koje deluju na nivou lokalne samouprave u sistemu bezbednosti saobraćaja je jako važno. Jer ta koordinacija i to razmjena iskustva koje se dešava upravo na ovim sastancima su od presudne važnosti za određene aktivnosti kad izađemo iz ovog objekta, odnosno ove kancelarije na terenu. Zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima prepoznao je tri ključne institucije: Nacionalno koordinaciono telo, Agenciju za bezbednost saobraćaja i Lokalna tela za bezbednost saobraćaja. Uloga Lokalnog saveta je da koordinira i sprovodi neophodne aktivnosti kako bi se zaštitile najugroženije kategorije učesnika u saobraćaju. Gradsko veće je krajem oktobra donelo odluku o osnivanju Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima, koji ima 19 članova.